I dalje se lome koplja oko komasacije u dve katastarske opštine u Pirotu. Meštani sela Berilovac zadovoljni su poslednjim planom nadele i traže da se nastavi sa realizacijom ovog procesa. Imali su neke sitne primedbe koje su rešene u postupku komasacije na zadovoljstvo ili nezadovoljstvo po svojim mogućnostima i sad nemamo nikakve primedbe. Usaglasili smo stavove, slažemo se sa stavovima i sa nadelom ovlašćene komisije za komasaciju, predstavnike i tako dalje. I tražimo da se to što pre uradi. Komasacija je pomerena zbog vegetativnog perioda za period kada nema proizvoda na parcelama, kaže pomoćnik predsednika opštine za poljoprivredu i selo Goran Popović. Ubrzo će početi krčenje zasada i krčenje površina negde oko 2,5 hektara, tako da se komasacija nastavlja. I do 15. novembra 2016. godine uradit će se obeležavanje parcela i uvođenje u posed. S druge strane, posle prvog plana nadele bilo je 146 prigovora, od kojih je 56 usvojeno, a 65 je odbijeno. Na zahtev nezadovoljnih meštana sela i Zvor, tada je u Beogradu održan sastanak na kome su u kancelariji GIZ-a pojedinačno sagledane primedbe, kaže Popović. Ono što je još važnije, bio je prisutan i delegirani predstavnik nezadovoljnih meštana iz sela i Zvora. I oni su se tamo dogovorili o svemu. Grupa meštana sela i Zvor nezadovoljna je i posle drugog plana nadele. Ima nas 85 ljudi imenom i prezimenom na spisku koji poseduju oko 70 hektara površine, što je više od četvrtine atara, katastarskog atara u selu. I svi smo mi nezadovoljni iz raznih razloga. Razlozi se kreću od uneli smo dobru zemlju u komasaciju, a dobili smo lošu. Uneli smo dobre oblike, a dobijamo trouglove, trapeze. Pomoćnik predsednika opštine Goran Popović kaže da je posle drugog plana nadele bilo 55 nezadovoljnih meštana sela i Zvor koji su u zakonskom roku podneli primedbe. 10 njihovih žalbi je usvojeno, tako da je ostalo 45 nezadovoljnih poljoprivrednih proizvođača. Ako imamo 55 žalbi, ne možemo u medijima da pričamo da imamo 83 potpisnika koji nisu zadovoljni. Da li se tu radi o nekim vlasnicima parcela koji su zakasnili pa se nisu u određenom roku žalili komisiji za komasaciju, ja to ne znam, ali ovo su podaci koji mogu da se provere kod komisije za komasaciju. Kada dobiju rešenja, posle 15. novembra nezadovoljni će moći da se žale ministarstvu kao drugostepenom organu, kaže Popović. Posle usvajanja programa za uređenje i korišćenje zemljišta, očekuju se sredstva od ministarstva za uređenje atarskih puteva, gde opština učestvuje sa 30% sredstava, a ministarstvo sa 70%.